Jel vam čitaju misli nekad? Konstantno. Konstantno? Konstantno, tako kada sedim, ja sedim, ne znam, ne radim ništa, onda samo pogledam sa strane i vidim mamu koja me gleda ovako. I onda mi stalno ovako, o čemu razmišljaš? A šta je sada? Šta se sada dešava u tebi? A šta se sada dešava u tvojoj glavi? Tako je to pitanje na dnevnoj bazi. Kako ti je mozak danas? To su neka baš onako kompleksna pitanja. Što donosiš danas? Sećam se, nije Da li te istina, boli zato glava? što sećam da sam sedela, ja sam jednom bila sa drugaricom kad me to pitala i onda mi ona, kako sam njoj prokomentarisala, ona je rekla da bi ona htjela da čuje od svoje mame tako neka pitanja nekad. Kako joj je mozak danas? To se kaže da je privilegovana, što neko toliko gleda, da je neko tako samo gleda i ne postavljaju pitanje. Aha, pokazala si false, jel? Dobro. False, dobro. Kako Alex čita misli? Pa da, isto tako, pričala sam bukvalno pre neki dan sa mojom sestrom i onda ona ulazi u sobu i kaže kao, Kristina, je sve u redu? Ja kao, što ne bi bilo? I ona kaže kao, pa uvek kad pričaš tako sa sestrom, kao nešto nije okej. Kao, stvarno je sve bilo okej, samo smo normalno pričale i da, eto. Ti nemaš brata i sestru, ili tako? Nemam. Ti imaš sestru. Kako je to? Je dobro biti jedinica? Pa, mislim, meni jeste, pošto sam ja sad baš jedino dete trenutno u porodici baš. I nekako je sam, mislim, kažem sam, fokus na meni od dece, ali ponekad isto bi želela da imam brata ili sestru u nekim trenucima sada. Kada se, na primjer, nešto svađam sa roditeljima, pa kada mi treba neko da me... Da, kad mi treba neko ko živi sa mnom da razume otprilike tu istu situaciju. Tako da nekad i bi stvarno poželjela da imam brata ili sestru moje godište ili starije. Ja sam isto jedinac, tako da te razumem u potpunosti.